Pa gde ti je taj Salaš, pobogu, brate? A djavo bi ga znao, treba da je tu negdje. Biće da smo malo zalutali. Čujete li ovo, braćo? Kurijaci, šta sad da radimo? Da se popnemo na ova drva i da brojimo zvezde do svanoće. Eto šta da radimo. E, nećemo, vala, naći ćemo taj Salaš. Pa nije u zemlju propao. Ostao ste li živi, braćo? Umemo da vas gazi. Ko da nas gazi? Konji. Koji konji? Konji i kočije. Ajde, bre, šta bulaziš, kakve konji, kakve kočije? Pa sad su tu da projurili. Ja reko, pogaziše vas. Tomo, šta si ti pija na vašaru? Nisam ništa pio. Dobroveče, dobri ljudi! Ima li koga? Ko je to? Putnici, namirnici, majkice. Iz grada se vraćamo sa vašara. Odocnili smo, pomalo konaka tražimo. Od koje ste sort? Đaci bogoslovi. Ne može. Nemam gde da vas primim, idite. Pa i majkice, pa nemoj tako. Gledaj kakva je noć. Zar da nas kurjaci rastrgu? Šta vam ja mogu? Kad ste bogoslovi, šta idete po vašarima? Šta se Bogu ne molite? Nemoj, majka, molim te, imamo i mi dušu, pa nećemo valjda pod vedrim nebom noćivati. Uđite. A za spavanje ću da vas razdvojim. Ovako zajedno ste mnogo opasni. Vas dvojica u kuću, a ti u šupu. Ja znam, majka, da nije red, ali samo da ti kažem, ja od juče ništa nismo okusili. Ništa. Gledajte njega. Pustila sam vas u kuću, sad bi tovi kurve da vam tražim. Mi bi ti bako ujutro pošteno platili. Natali, ništa už dranje. Danas nisam ni vatru uložila. Thank you.
Šta je, majka, šta treba? A, to! Jel, nemoj, molim te, mnogo si mater. Duše, baba, od tog posla nema ništa. Yeah.
tako, Tomo? Nije prava, druže, nije prava. Ti obalio babu, a nas ostaje. A pio si odličan, svaka ti čast. Zbog tebe nam je i doručak napravila. Sedi. Spremaj se za put, Tomo. Gospodar Županski te zove. Ćerka mu je na samrti. Ona je, kaže, poručila kad umre da joj ti čitaš molitvu. Što baš ja? To ne znam, gospodar tako poručuje. Baš tebe traži. Oče proto, oprostite, ali ja tamo ne mogu ići. Šta kažeš, more? Slušaj, momče, ti znaš ko je gospodar Županski. Da nije njega, ovde ne bi bilo crkve, ani ove škole. I ti sada ne bi učio za popa, nego bi svinje čuvao. Tebe niko ne pita, hoćeš li da ideš ili nećeš. Ajde, idi se spremi za put. Pazi šta radiš. Ako bilo šta zabrljaš, izbacit ću ti škole. Zdravo, popče. Zdravo, da ste braća. Doroše, Štiro, čuvajte ga dobro. Ne bi ga bilo loše za Levču privezati. Neka dobra kola. A ni konjima nema mane. A kada bismo ova kola napunili kamenjem ili recimo ekserima, koliko bi konja trebalo? Ti se učiš za popa, a? Učim se. A kaži ti, šta vas tamo uče? Ono isto što pop u crkvi čita ili još toga? Učni, Spiro, nisu to naša posla. Pa voleo bi da znam šta piše u tim njihovim knjigama. Možda je skroz drugačije nego ono u popa. Dobro vino, Bog me. Hvala na časti, braćo. Nego da vi mene pustite. A šta ću vam ja? Za bolesnicu treba naći pravog popa. Tamo će biti velika gospoda. Zar da ja ovako jadan pred nju izlazim? Ali sedi tu, kuda ideš? Sedi da mi pričaš o Svetom pismu. Znaš, ja sam nekad hteo da učim za popa. Pustite me, braćo, ako Boga znate. Pa ja sam neuk. Pa ni očenaš ne znam kako valja. Jesi govno, popče. Jeli? Šta misliš da ga pustim, a? Pa nek ide. Samo prvo da ovo popije do dna. Thank you.
idi. Šta čeka, slobodan si. Opče, viš se, ajde. Nikita, nema ovdje ništa za tebe. Mali sam bio kad je umro. Ko ti je majka? Ni nju ne pamtim. Ona je umrla kad sam ja na svet dolazio. Otkud ti je znaš? Moja kćer? Ne znam ja nju, gospodine. Nikad je nisam video. Otkud ona tebe zna? To se i ja pitam. Ako dopustite, to mora da je neka greška. Ona mene nikako ne može znati. I zašto baš tebe da odredi da joj čitaš molitvu? Da ne lažeš ti nešto? Da Bog da se ne pomeri od svog mjesta ako laže. Sve bih ja to znao. Samo da je golubica moja još koji minut poživjela. Znao bih i koji je dušmanin uzročnik smrti njene. Ne bi se taj bela dana nagledao.
Prokleo bih čas kad se rodio. Ne bi od njega ostalo ni za vrane, da kljucaju. Ti si, dobri čovječe, sigurno poznat po svom svetom životu, pa se ona jadnica naslušala o tebi. Ja? Bože, sačuvaj, gospodine, od mene nema goreg. Evo, da prostite, baš sam onomad bio se jednom s našom i... Ja ću sve što mi je golubica moja u amanet ostavila ispuniti. Znala je ona zašto je baš tebe odabrala. Čitat ćeš joj molitvu za pokoj duše. Tri noći. Ne brini. Dobro ću te nagraditi. Ne zabušavaj. Neće ti pomoći ni kožne gaće. Sad ide da ručaš, a na spavanje. Noć će ti bolje raditi. Kakva lepota!
Eto tu živeti, loviti ribu, ići u lov sa mrežama ili s puškom na šljuke i jarebice. Kupaj, pope! A reklo bi se da ni divljih pataka ne fali po ovim lugovima. Pumpaj! Oj. Ti, popče, ne znaš Nikitu psara? E, to je bio psar. Takvog više nema. A sad gledaj što je od njega ostalo. On ti je svakog kera, ono što se kaže, u dušu poznao. Ko brata rođenog. Pa kad krene na zeca, na konju, tad više ne znaš ko će koga prestići. Da li kerovi njega, da li on kerove. Takav je Nikita bio car. Dikao čovjek. Dok mu se nije desilo ono. Šta mu se desilo? Reći ću ti. Ti da ćutiš. Nikom ne smiješ ništa reći. Ajde. Tako što? Tako. O. Jesi li vreda, Nikita? Ja? Ej, gazdarice. Hoćeš li, Nikita, da se igramo malo? Hm? Ja i ti. Da se igramo. Ali da niko ne zna. I da nas niko ne vidi. Svo ti čakšire, Nikita. Suci, kad ti kaže, što se stidiš? Tako. A sad lezi. A mogu li ja, Nikita, moju nogu da stavim na tebe? Može. Može, gazdarice.
Je li ti lepo, Nikita? Jeste. A mogu li, Nikita, i moju drugu nogu da stavim na tebe? Može. Može. Lepo ti je, Nikita. Baš volim što ti je lepo. Ona igrala s njim. I sad sam đavo zna šta se stvori od njega. Vidio si na šta liči. A bio je psav za priču. Takog više nema. Vreme. A ti je, Popče? A? Nije mi ništa. Moje, Popče, da se ti nisi uplašio. Ko, ja? Ničeg se ne boj. To je sveto mesto. Tu se kod nas od vajkada samo device srenju. Vrši svoju dužnost, Popče. Lako ti noć. Blagosloven Bog naš vsegda ninje i prisno i vo vijeki vijeko. Amin. So duhi pravednih skončavši si ja dušu rabi tvoje Katarine,
Spase u pokoj, sohranja jaju v oblaženoj žizni, jaže u tebe čelo vijeko ljubče. Jutro, popče. Dobro jutro. Aj sada doručak. Nije ona za tebe žena, nego gospođa. To je naša pokojna gazdarica, Bog da je dušu prosti. Bila nam je kao majka.
Pa, Popče, kako je bilo noćas u crkvi? A što pitaš? Pa onako, velim, šta znaš, šta se sve može živom čovjeku noću prikazati? Ljudi, a može li se po čemu poznati veštica, a? A, ne može, ne. Možeš sve psaltire da pročitaš, a ne možeš je poznati. Može, ne pričaj. U svake ćeš veštice pod suknom napipati red. Ma, sin je žena matora, već je veštica. A vi ste mi mnogo bolji veprovi matori. Cik, podigni suknju ovde pre svima, pa da vidim. Dosta ljudi! Pa pokojnicu još nismo saranili. Nije prilika da o vešticama pričam. A što da čutim? Vi kako hoćete, a ja ću da kažem šta sam svojim očima video. Hajde, kaže, pričaj. Hajde, pričaj. Pričaj. A dobro, ako ste baš navalili... Bilo je to prošle godine licem na Veliku subotu uoči Vaskrsenija. Kada hrišćani odlaze u crkvu na celivanje tela gospodnjeg. Viče mene, gospodar. Spiro, Rđo, jesi gluv? Ponesi taj cilim, daš dar crkvi. Katarina, golubice moja. Ajde, požuri, danas je praznik, da ne zakasnimo. Spiro, opet si se napio. Nisam gospodarica životem. Zašto lažeš? Ko, ja? Pa nisam nikada popio. Ali kakva su ti kola? Vozili su njima svinje ili ljudi? Gazdarice, ne izlazi mi na oči ako se opet napiješ. Oterat ću te, Barabo, da znaš. Takve sluge mi ne trebaju. Muka da slušaš ovo, Popče. Samo ti priče. Aj sad kaži, kakvih li sve maštarija nema.
Ja sam sve ovo svojim očima video, ko što sad tebe gledam. I kad je od gospodskog roda veštice veštica. A ko će te baš da znate, ona i mene jahala. A ti, Doroše, što ćutiš? Kad da nema šta reći, a? Imam, ali bolje da ćutim. Jahala je ona i rođenog oca. A bit će, Bog me, da je i otac nju kad pojahao. Ma nemojte tako, ljudi. U njoj ime se ne pomenulo, sve što kažete istina. Ali drugi gospodar, po nju gradu crkvu podigao. Ma nemojte dušo grešiti. A ili grešno istinu reći? Nije. Nije. Pa ako nije, rašta ćutati. Podigao je crkvu, matori veštac, za pokoj duše svoje žene koju je na onaj svet poslao kad se s čerkom spađao. Na njoj stradalnici duša nikako da se smiri na onom svetu. Pa luta po salašima i zavija ko učica. Noću, kad iskreje mesečina, čeka njega krvnika da s njim namiri račune. Kuda ćeš ti, popče? Ja? Da. Moram da radi sebe. Ajde, idi. A nemoj da te dugo čekamo. Nemoj tamo, popče. Duboko je. Ustaj, momče. Vreme. Hajde. Ti, popče, čitaš li molitve po svu noć ili malo pridremaš? Pa mora malo i da se predane. Nije te strah? Ako je strašno, ono je prvi put strašno. A posle već i nije.
blagosloven Bog naš se. Blagosloven Bog naš svegda nije prisno i vo vijek i vijeko. Amin. Co duhi pravedni skončavši sja dušu rabi tvoja Katarine, spase u pokoj, sohranja jajevo blaženoj žizni jaže u tebe, čelo vijeko ljubče. Sedeo. Slikaš kad nje više nema. Ja to mogu po sjećanju, gospodine. Neka ostane takva kakva je bila u času njene smrti. Ja tako želim. Platit ću kao što smo se dogovorili. Ne, ja zaista ne mogu da primim tolike novce za nedovršenu sliku. Neka ostane nedovršenu. Gledati sve mene dok budem živ. Da se držimo reči, majstor. Niko nikad ne sme znati da si je ti slikao. Niko nikad ne sme znati kako si je slikao. Zato će duplo platiti. Vaša volja, gospodine. Ja sve u redu. U redu je, gospodin. Hoću da kažem, nije u redu. Kako to? Eto tako. Ja već drugu noć vašoj ćeri čitam molitve. Ali ona
Bog da joj dušu prosti. Zada je takav strah da nikakve molitve ne mogu pomoći. Moja kćer, pa ti si lud. Ona je svetica, anđeo Boži. Kako vi kažete. Ali ja, tako mi Boga, dalje ne mogu da čitam. Što? Ostala ti još jedna noć? Nisam kadar, gospodin. Rekao sam ti da ću te dobro nagraditi. Hvala vama na nagradi, ali ja dalje čitati ne mogu. Slušaj, vuče, ja takve priče ne volim. Ti to možda pričaš tvom igumanu, a kod mene se zna. Prvo kandžija, pa prskanje rakijom, opet kandžija. Kidi mi se očiju i posluj svoj posao do kraja. Gospodine, oprostite, mogu li nešto da vam kažem? Kaži, momče. Ne mogu više da ćutim. Za njenu smrt ja sam kriv. I molim vas da to kažete njenom ocu. Zašto mu ti ne kažeš? Ne mogu ja. Meni ne bi verovao. Pa ni ja ti ne verujem. A nemoj ni ti sam sebi mnogo verovati. Opče, da mi jednu, okreti se malo.
Znaš li ti, popče, može li veštica uz pomoć nečiste sile da promeni ljudsko obličje? A? Baš vi, Bogoslavi, ništa ne znate. Kod nas i kurice to znaju, tako, Lenka? Uf, naviše se vas dvojica tih besposlica. Vi po vas dan samo da nagvaštate. Mare, pričaj, Lenka, ajde. Neću. Neću da pričam posle da mi se rugate, da kažete kako Lenka izmišlja babske priče. Sve što ću vam reći, živa je istina. Opet viriš, Nikita. Rđo jed. Sram te bilo. Ne smucaš sa nekim. Od mene ne treba da kriješ. Ja i onako sve znam. Tako čuriš. Ostani da mi pomogneš. Ne valja ti što se daješ muškima. Oni to ne zaslužuju. Oni samo na ono misle. Kao konja. Kad im ono udari u glavu, oni su od konja. Reći za njih da su konji, urede za konja. A ti si tako lepa. Krao te da se daješ tim životinjama. Ne daj im se, Lenka. Ne daj da to pogane. Ja, Gazarica, imam i suviše posla. Ne stižem ni da mislim o tim stvarima. Nemoj da me lažeš. Znam da imaš nekoga. Da nije onaj bezobrazni Nikita. Priznaj, kučko. S njim se smutaš. Nemam ja ništa s njim, Gazarite. Nemam očiju mi. Ja muškima i ne sudim. Ali ma kakvi oni bili, s njima nam valja živeti. Zašto živeti, Lenka? Zar nije lepše umreti? Svi ćemo i onako umreti. Ko pre, ko posle. Ne tako. Umreti kao Lala u Saksiji. Zar je to prava smrt? Treba znati čas i način.
tako govorite, gazdarice? Pa vi ste mlada, lepa, pametna, bogata. Bog vam je sve dao. Otkud znaš? Da li od Boga ili od đavola? Hajde da umremo zajedno, Lenka. Da li me voliš? Zagrli me. Reci, hoćeš li da umreš sam? Šta radiš ti tamo? Ja služim gospođicu. Beži, kad ti kažem, beži, molim. Hoću samo malo da te pomirim. Pa zar ovde? Zar ovde, ludače? Joj, spali će nas. Ti si... Ti si... Dosta, Nikita. Dosta, molim te. Beži, molim te. Nikita, idi, molim te. Molim te, idi. Dobro, idem. Večeras dođi kod mene. Čekam te. Što ćutiš, Rđo? Nisi valjda zaspao? Ne dam ti da spavaš.
Burjaci. Nisu to vuci. Ono nešto drugo zavije. Thank you.
Ti si moje mrtvo čedo obečastio. Uđi ga! Uđi ga! Uđi ga! Uđi ga! Majkice, evo nas opet kod tebe. Šta je, zar nas se ne sećaš? Đavo bi vas se sećao. Od koje ste sorte? Đaci, bogoslovi majkice, zadocnili smo iz grada, pa bi nam valjalo malo kod tebe prikonačiti. A što vam se ovaj bratac ovako presameti, a? Nije mu ništa, majka, nacvrcao se. Ne primam pijane u kuću. Ama nije on pijan, nego umorio se u putu pa ga san savladao. Dobro, uđite. A za spavanje ću da vas razdvojim. Kako ti kažeš, majkice? Uvedite ga u kuću, da se ne smrzne ovdje u ovoj magluštini. Neka ga tu, majka. Bolje će se ispred. Prosti, majka, to je da te pitam. Imaš li možda malo rakije, lakše se spava? He, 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 ostavi malo iza onog tvog jarana. Stani, majka, neka ga tu, nek si ispala. Pa gremo te da ga budimo sad. Sad mi vas je stvarno dosta. Ti u kuću, a ti tamo u staju.
spavaš. Spavaj, spavaj. Šta je, majka, treba li šta? Jo, nemoj to od mene, molim te, možeš baba da mi budeš. Ha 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 ha!